Ja sam Nikola Albahari Salaćanin, imam 45 godina i dolazim iz Beograda. Družo, bez korijena, ljubavi moja umorena. Pa dugo se bavim muzikom, već sigurno preko 20 godina, možda i 30, ne znam. Ali ne bavim se profesionalnom muzikom, prvo nekim amaterskim varijantama, a evo, poslednjih jedno deseta godina, da kažem, poluprofesionalno sviram u klubovima i tako. Jako je zanimljivo da vi pevate na mnogo jezika. Kako se uopšte to desilo? Kako je došlo do toga? Do toga je došlo prvo zato što kada čujem neku pesmu, ako me ta pesma na bilo koji način dirne, prosto, budući da se bavim time, imam želju da je naučim. Druga stvar, jezici mi negde idu, tako da mi nije prepreka da pesmu opevam na nekom stranom jeziku i to mi još daje posebno onako zadovoljstvo. A treća stvar je da muzika sama po sebi briše sve granice. Jezik je sredstvo sporazumevanja, muzika sredstvo razumevanja. Tako da i kroz to, eto, ja prosto želim i tu neku priču da da dam, da pokažem da se može i tako, znači što više slušanja i što više razumevanja, eto, prosto to je neki onako motiv. Na koliko jezika pevate? I da li sve te jezike govorite? Ne govorim sve te jezike, pa eto, ja sam rekao 15, možda i više, ne znam, imam dosta pesama, ne pevam stalno te pesme, mislim, ali to su pesme koje se nalaze na mom nekom repertuaru i koje sam vezano za pojedine prilike pevao. Ali da kažem da najviše pevam trenutno na grčkom, s obzirom da je to, mi je to i neko, uslovno rečeno, i radno mesto. A pevam puno na hebrejskom, jevrejsko-španskom, jidišu. To su neke, onako, da kažem, najčešće varijante. Zašto baš hebrejski jezik? Imate neke korene ili... Ne, ali prosto sam se ukorenio u celoj toj priči. Kao što sam rekao, eto, jevrejska muzika, došao sam u dodir još pre više od 20 godina sa tom muzikom preko plesa i naravno počeo da učim pesme jer su mi se jako svidele. Pa eto, tako vremenom je ta priča zaista postala deo mene i ja deo nje. Tako da sad, što se same jevrejske muzike tiče, jevrejska muzika je dosta, postoji paralela i sa našom muzikom u smislu toga da puno je uticaja raznih i ta muzika može različito da zvuči veoma, tako da i ta neka sličnost me na neki način privukla, a eto, prosto bilo mi interesantno da sve to naučim, a eto i ljudima koji, konkretno, eto, postoji jevrejska zajednica u Beogradu koja je to na neki način veoma lepo prihvatila i eto, ja sam postao deo te zajednice i tako. Moja veza sa jevrejskom zajednicom potiče od muzike prvenstveno, ali kasnije tu su se rodila i razna prijateljstva, pa eto, na kraju iz te neke priče je došao i moj brak sa Matildom, naša ćerka. Na neki način smo ujedinili i prepleli te priče, pa eto i kroz to prezime Albahari Salaćanin, vrlo kratko i eto, moja neka porodična tradicija, moja porodica Salaćanin iz Zemuna, koja je vrlo muzički onako nadarena i bukvalno svi se na neki način bave muzikom, a opet i retko je prezime, Albahari isto tako retko prezime, pa nam je bilo žao da to na neki način sad izbrišemo jedno zbog ne znam čega, tako da eto, prosto napravimo, mislim da pravimo neku lepu priču vezano za to.
I za kraj moram da vas pitam za šta nikad nije kasno. Nikad nije kasno ni za što u životu, znači za ljubav, za muziku, za sve čime zaista želimo da se bavimo, sve što je deo nas, treba iskazati pre ili kasnije, naravno, život te vodi na razne raznim putevima, ali svaki taj put donosi nešto svoje i ostavlja neki trag i neko iskustvo koje se opet u nekoj nadi da, da sve to možemo da povežemo u nekom dobrom pravcu, sve to ima neku svoju vrednost. Prema tome, eto, mislim da nije kasno ni da razlog zašto sam se prijavio nikad nije kasno, jer prosto mislim da nisam se do sad na neki način šire prikazao sa tom mojom pričom, pa eto, bila mi je prosto neka ideja da predstavim to ljudima, pa eto, nadam se da nije kasno ni za tako nešto.